Poznavao sam napadača, igrali smo 10 godina košarku u školi Braće Čmenca i Andrija Đuroć, odnosno dvorištima tih škola. Išao sam ja u Braće Čmenca i on je dolazio u Andrije Đurović i nikakvih problema nije bilo. Doduše u to vreme nije ni mogao, ja sam od 20 godina 14, tako da nije mi mogao ništa. Ali opet korektno je bio, nikakvih problema nismo imali, igrali smo normalno. Tako da što se toga tiče, nismo imali neki duela. Što se tiče postupka, što sam krenuo na njega, to sam ja. Svi koji me poznaju iz mladosti znaju da ja nikada u životu nisam počeo neki duel prvi, a ako hoćete izvolite. Znači ja sam krenuo da zaštitim kolege i ljude koji su bili u blizini, onu dvojicu je oborio. Video sam da ima nož, ali nisam smeo rukama, pa sam mislio da ga udarim nogom u stomak i ako se savio kukovidima da ga udarim u bradu. Ako uspem, moj, ali kao da sam udario u zid, kao ovdje, i nije odreagao ni trunke. Kao da je od kamena, tako da nisam uspeo. Onda je on prišao, ubo me, niti sam video kad me je ubo, niti sam osjetio kad me je ubo, samo sam u jednom momentu osjetio da mi je toplo. I pogledao sam dole, ono, krvava majica skroz, i stavio ruku na nju. Posle toga on je nestao, ja ga nisam video gdje je nestao. Ja sam još 2 minuta šetao sa rukom na majici i onda je naišla jedna tamo što radi mlada neka devojčica, kaže ja sam završila srednju medicinsku školu, nemojte da stojite, les na zemlji, bit će vam lakše. Ja sam je poslušao, kaže mene stisni rukom, u redu stisne, ne mogu da stisnem ništa. Onda je ona stisnula, jedino sam tu imao bolova što je stisnula baš ono jako i to je to. Ti si operisan, sada se oporavljaš, kako si? Pa operisan sam, Miroslav Stanović i Vladimir Stojedinović su me operisali. Oni kažu da je sve kako treba. Ja trenutno, malo kad se okrenem na stranu, rame me zaboli. Sporije hodam, rana pomalo curi, ali lekar je rekao da to tako treba. I od posledice katetera što sam imao, povremeno me zaboli, napravljam nuždu i tako. Ne radiš, još uvijek si na bolovanju? Pa ne radim. Ponekad kući nešto otkucam, pošaljem, ali za sada ne radim. Lekar je rekao da će oporavak trajati 40 dana. Ako me prođe ranije, ja ću početi, pa ćemo vidjeti.